Pazi sad! Hej! Laku noć. Laku noć, tata. Otkrite svet gde nastaju snovi. Gde sam to, Gafe? Iza kulisa sna. Ovde je zabranjen ulaz sanjačima. Znači, snovi su stvarnost. Vi menjate ljude uz pomoć snova. Zašto moraju da stanuju sa nama? Bićemo opet prava porodica. Ovde bukvalno nema Insta. Omg, moja nova sestra. Hajde, selfie. Jenny ima više od 1000 pratilaca. Hej. Hej! Super. Pacov! Ogavno. Sutra ćemo da ga se rešimo. Ovo ne može ovako. Mora da bude kako ja hoću. 3, 2, 1! Hoće da pošalje mog hrčka u azil. Možda mogu malo da promenim sadržaj njenog sna. Vaša mašta je tek početak. To se neće dobro završiti, Mina. Popravit ću sve. Fabrika snova. Kako je prošao san? Kako mali Perica zamišlja san? Ne mogu da radim po ovoj vrućini. Ovakvi neuslovi utiču na kreativnost. Uskoro.